Boga mi, kad god neko pomene Davida Dragojevića u poslednje vreme, ja sam samo setim kako sam da Lili rekla. Žena, da se sećam šta sam Lili rekla. Znam. Ne, da ti se ne sviđa Deja, nego... Ne sviđa mi se Deja, nego sviđa da svu... Kad izađu, svu vađu te... Tvoj muž mene boli više nego tebe. Ali ja čekam Davida Dragojevića. Ne, nego uradi... Taj te više boli! Ne, stala je ovako iz nje rekla, vidi. Uradit ću ti ono što ti nisi mogla, smuvaću ti Davida Dragojevića i ovako s**o mi za njega. Bome, David je faca. Taj mi se ide mnogo lepo, sam ne živiš. Stani, David je Dejanov brat, a? Da, rođen. I još da kažeš ti se Dalila ložila na njega, šta? Da. Pa zato oni ne govore. Mislim, nije. Ovaj Dejan je u opasnom problemu, čoveče, ja ništa ne znam o njemu. Ja sam ono, mislim, gotivim ga, žao mi ga, zbog celokupne situacije, ovako je duhovit, pa blame se. Više mi ga nije. Ali ja ništa ne znam o njemu. A tako je valjda krenula svađa, to je meni neko ispričao ovde ko beše kad smo došli, kad je krenula sa to. Valjda negde tamo je prvi problem bio što je ona valjda, njoj se valjda sviđao David. Pa on nije hteo da bude sa njom, jer ona pitala hoćeš da budeš sa mnom, on rekao neću, hoću sa Subotičkom. I bio sa Subotičkom. E onda je ona valjda određeno vreme kasnije se pojavio Dejan. Kao podršku u studiju i ona rekla ovaj mali je za mene. Kao ubacite ga za mene. I oni ga ubace i to tako. I od tada je krenulo svo sranje.